večeras. Sa nama su akteri ovih događaja, da pritom nisu članovi policije, vojske i tih nekih, kako se zove, zvaničnih službi državnih koje brinu o ome, ali bih ostavio Mašanu Lekiću da ih predstavi. Pošto radiš stalno s ovim državnima, evo malo da predstaviš ovaj ljudi. Pa evo, ovo je gospodin Radio Mater. Evo, najbolje da mi kažete malo o sebi ukratko. Radio Materi su dosta doprineli u celoj ovoj situaciji. Živoj Nikolić. Ja moram da kažem da bi više pričao o radiomaterima i o hobiju našem, a manje o sebi, obzirom da sam ja jedan, moram priznati, lošiji radiomater. Pa su me zato i stavili da budem koordinator i neki organizator i da kažem ispred medija. Naš radiomaterski hobi je ove godine slavi 90 godina postojanja i kao mnogo puta do sada smo doprineli da spasimo i da pomognemo službama spasavanja i evakuacije, kao što je bilo 99. sećate se, zemljotres u 2009. u Kraljevu, veliki požar na Goliji, ispred Zrenjanina pred nekoliko meseci kad je veliki kijamet zaveo puteve. Tako i sada smo se samo inicijativno organizovali. Kako se pokrene ta mašinerija? Kako to krene? Pa znate, mi smo obučeni, školovani, licencirani, mi smo ljudi koji smo entuzijasti, učimo i pravimo svaki dan naše sklopove iz elektronike, iz radiokomunikacije i sa tim licencama to znači da smo spremni da u svakom trenutku, u svakim uslovima uspostavimo radio vezu između dve tačke i posebno u nekim vanrednim situacijama, a kodeks ponašanja nam nalaže da kada je nešto potrebno, posebno za državu i za narod, stavimo naše uređaje u službu njih i to smo sada i uradili i nadam se pomogli. U kom trenutku, nema razloga da se nada, ne da ste pomogli, nego ste pomogli ozbiljno i zaista komentari u Srbiji se uglavnom svode na to koliko je bitna bila vaša uloga. U kom gradu ste bili možda najbolje organizovani? Pa, znate, nas ima 5000 po Srbiji. Mi smo po celoj Srbiji. Nije vam tiša smetala za opremu, za komunikaciju? Pa svi imamo naše opreme i moram priznati prvo da je Srbija jedina zemlja u Evropi koja ima specijalan sistem repetitora i linkova. To smo se sami uradili, sami investirali, volonterski. To nema niko. Jednim potezom na ovo dugme sada ovde, i ako bi nešto rekao, 5000 naš radioamatera bi to čulo u Srbiji. To je velika snaga, značaj i moć koju mi imamo. A kada je ovo izbilo, odmah smo vidjeli koje su to tačke koje bi bile značajne za pomoć i tu smo se fokusirali, najviše naravno Obrenovac, najviše Šabac i dan danas ovog trenutka su u Šapcu naši drugari, Paraćin, Novi Beograd, Novi Sad, dežurali smo... Molim vas, ovdje imam obavezu da spomenem Paraćin, grad koji je pretrpeo zaista veliko razaranje o kome se malo priča u medijima. Pozovem kolege da malo više pažnje obrate na Paraćin, koji je zaista poplavljen i velikim sa problemima, a nisu centralna tema. Naš predsjednik Saveza radioamatera Srbije je iz Paraćina i on je bio ostao zarobljen tamo, ostao i prebacio mene da kažem lopti su sa tom organizacijom ove naše radio mreže za opasnost. Baš zbog toga što smo i oni su se tamo organizovali, ovaj radio klub vrlo značajan koji je izašao na teren i javljao i te informacije su bile od presudnog značaja za sve ove organizacije i službe spasavanja. Ja imam jednu ideju možda, ko ste rekli, da stisnete jedan put i da zamolite sve kolege da pozovu. Mogli biste to? Može. Evo da kolega, ako hoćete pa ću se vratiti na mene. Gorska služba spasavanja, ja vas znam samo sa planine. Do sada. Naravno, tamo smo izgradili jedan prepoznatljiv brend, tako da nas ljudi prepoznaju sa skijališta. Tamo kad se pojavite, oni vašim, tu ništa, sve šta oni kažu, to se radi. Međutim, ja nisam znao da je u ovakvim situacijama zaista nosite veliko breme na svojim plećima i učestvujete u dosta opasnim akcijama spasavanja. Svakako, Gorska služba kao organizacija deluje pri sektoru za vanredne situacije i sastavni smo njihov deo. Taj sistem komunikacije funkcioniše na način gde nas sektor obaveštava i angažuje po potrebi u zavisnosti kako to situacija nalaže. Tako da i u ovoj situaciji koja je bila nova za nas i za sve službe na terenu, mi smo jednostavno morali da se prilagođavamo i da delujemo na zadatu temu, da opremamo ljude. Zahvalio bi se kolegama radioamaterima, bez njih ovo jednostavno ne bi funkcionisalo. Ta frekvencija koju su oni nama ustupili, da koristimo, u mnogome olakšalo naš rad, praktično bi rad bez toga bio nemoguć. Uspeli smo da formiramo timove, da uspostavimo komunikaciju, jednostavno da se to po nekom redu i redu i rasporedu tamo na lokaciji dešava, tako da sami timovi koji su bili na lokaciji ulazili su na teren, spašavali ljude, suočili smo se sa jednom situacijom koja je
jednostavno evakuacija grada od 20.000 ljudi. To ne znam da li... Bilo nekih povreda, s obzirom da ste dosta dobro obučeni za prvu pomoć, da li ste ukazivali prvu pomoć, bilo preloma i nekih sličnih povreda s kojima se inače susrećali? Nije bilo nekih težih povreda, bilo je nekih, da kažem, mlačih telesnih povreda koje su se sanirale u toku rada. Evakuacija se rešavala po principu prioriteta. Prvo su se evakuisala deca i roditelji zajedno sa decom, posle toga stari ljudi koji su bili u problemu sa zdravljem, tako da uspostavio se neki red i po sistemu prioriteta se funkcionisalo, ljudi na više spratnim objektima su ostajali u objektima i bili, da kažem, drugi prioritet u tom spašavanju. Vaši nadimci, Koma, Hemija, gospođa, hoćemo da otkrijemo ko si ti? Ja sam Beli. Ti si Beli? Da. Dobro, jer ti imaš i ti nadimak ili... Nadimak je Nemke. Nemke, dobro. A ko je gospođa? Ja sam čuo da je gospođa bio mnogo aktivan. Jeste, gospođa je jedan naš član koji je... Koma isto. Da, Koma je bio, ajde da kažem, u tom dispečerskom štabu, koordinirao je ekipe u Obrenovcu, ali i on isto bio u Obrenovcu, iz tog štaba u Obrenovcu je koordinirao sa ekipama koje su bile tamo na terenu. Tamo na terenu, dobro. Ti si kajakaš, si ti deo gorske službe ili si ti samoinicijativno... Pa, naša ekipa je nastupila samoinicijativno. Ne mogu za sebe reći da sam kajakaš, bavim se nekim drugim ekstremnim sportovima, ali s obzirom da imamo neku opremu, kajakašku klubu, ronilačka dela, kompletne... To je dosta značilo u ovoj situaciji. Šlemove, opremu za samospase i tako dalje. Upravo i jesmo se angažovali zbog radioamatera, jer uopšte nismo znali koliki je to uopšte stepen tragedije koji se odigrao u Obrenovcu dok nismo ispratili link live streaming na internetu od radioamatera i odlučili da se aktiviramo. Okupili smo ekipu, pokupili opremu i otišli za Obrenovac. Tamo smo bili petak noć, subotu noć, po 10 sati sigurno u kajacima, izvlačili ljude iz uskih prolaza, iz dvorišta, tamo gde veliki čamci nisu mogli da priđu. Tako smo se organizovali da bukvalno gde veliki čamac ne može, mi možemo, pa dovučemo do velikog čamca i tako u krug cijelu noć. Svaka čast, momci, zaista. Još jednom bih htio da odam veliko priznanje i poštovanje prema svemu što ste uradili. Drago mi što ste imali priliku da vas predstavimo Srbima. Ja bih samo jedan apel na državu da vas institucionalno unese u sistem odbrane u vanrednim situacijama, jer ste vi to zaista zaslužili svojim radom i zalaganjem. Radi to čudo. Radi čudo, kako da ne, 5000 radioamatera je spremno i ja mogu i vama da dam, da vi obratite se na neki kod ili samo kažu da pritisnite ovde i sluša vas 5000 radioamatera. Izvolite. Dragi radioamateri, govori Ivan Ivanović sa Prve srpske televizije. Prvo želim da vam se zahvalim na svemu što ste uradili za naš narod u proteklih nedelju dana i da vas pozovem da pozovete i pomognete. Veliko poštovanje za vas iz studija Prve srpske televizije, Ivan Ivanović, gotovo. Bravo. I na kraju moram još nešto da uradim, obzirom da su radioamateri uvek i stalno davali od sebe, nećemo sad da kažemo da nikad nismo ništa primili, ime 5000 radioamatera, jedan specijalni privezak, jer ovo prvo gostovanje na nacionalnoj televiziji za 90 godina postojanja naše. Hvala vam najviše. Ja ću ovaj privezak stvarno nositi, verujte da će biti tako. Mnogo vam hvala što ste bili moji gosti večeras. Želim da ostanete tako hrabri, da imate što manje posla. Mašane, tebi neizmjerna zahvalnost na pomoći koju si mi pružio, ali kao najstarija TV lica ove televizije, red je da pomognemo jedan drugom. Otišao bih sada do informativnog studija.